se u novi Mountain Beach brže. Trenutno u hitnoj pomoći radi 12 lekara, znači 10 je od strane ministarstva i 2 od strane opštine, tako da se tih 12 lekara zadovoljavamo potrebe sa dve ekipe u smenju. Zbog broja poziva nama bi trebala i neka treća ekipa, ali u nekom doglednom periodu vidjet ćemo o tome. Što se tiče samog vozila, ovo i prethodna dva vozila značajno su napredili u tehničkom smislu hitnu pomoć i nadamo se da ćemo brže stići, naročito ovim poslednjim vozilom koje je manjeg gabarita i efikasnije u stizanju i do manje pristupačnih terena, odnosno udaljenih sela, od neka od njih su udaljena i 35-40 km od Pirota.